Čuvaj da nam. Vidiš koga sam sve dobro. Zabar je tu što si vidiš. Da? Nije dobro. Ja, ovo je dobro. Ja, dobro. Evo da. Gdje si? Ko te ima? Ja. Ko ti ovo? Sin za me. Sin? Ja. Sin nije sin za me, ona je njega žalala. Ja, ja. Kad ćemo kući? Gdje? Otmrć. Neću. Ima šta se. Šta se vidi? Ja, da ti gledam ovo ovdje šajze, vidiš. Ko je vam ovako? Ajde sad budi stane odavde ako mi. Šmečka. Kojeg? Pa ispravi kameru, ne ugledam na Avliju. Ne ugledam na Avliju jer bim ti Avliju. Šta? Ko da ne? Iđi vam ovo s kameru. Ne, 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 ovo vam uključen, bo. More, moraš, nije... Ko je to ovo? Kako ti? Ajde tako. Nek, gledaj, nek on priđe i vam, nek ti je te gledao. Pa ti uključaj nam ono ovdje stane. Utišnica, jebote, utišnica, kivu, 15 utišnica. More mašti. Pa gdje će te tako? Moram. Pa ko je to? Zoj. Za ono... Pa što tako? Da, nešto mutno. Ovo. Tako onaj, da uključimo bateriju, da moram ići tam, imam da slike ono ja, i sa šnuru. Ja, došlo malo tebi, moramo ići kući, pa ćemo njako... Dvela, ja sam se... Crna u krinu. I ja sam ovako... Boga nije... Dobro. Biće bolje ako bude. Pa vidi kako sam ja, ovako isto. Hoće crno i ono. No, da plačeš. No, ako je na ono, hoće to mi da... Nemoj plakat se bio. Hoću, reko hoću. Nemoj plakat. I Boga. Ja, što vam... Nemoj plakat. Što vam pamet. Čekao je priča, stjela je ona crnu farbu, a vi niste joj dole. Da ja. Oboj, ja. Jel da niste dole? Šta si kaže to ti? Pa što niste kupili crnu farbu kad si ćela? Pa ja rekao, znala da, da imao nešto. Nisam ništa imala. Hoće samo oni da se farbaju i da budu moderni, a to ne mre, jel da? Ja. Moramo i mi malo, jel da, ovi matori da sređuju. Ja. Ovo mladna je lijepa, ne treba im farbe, jel da? Ja. Moja mama je lijepa i bez farbe, jel da? Mogu plakat. Da malo se smiji. Jure, pa gdje ću se smijati, a što? Dobro, meni hoćeš. Pa Boga ti bolo ovako. Jel da je djelje? Boga je svog tjerka sa aferama da snijem. Ej, kako pa dvojci ja mogu zafrkavat ljudi? Pa hoćete vi? Koma? Hoćemo, hoćemo. Hoćete vi tu? Hoće, Neno, samo zafrkavaju, Neno. Ej. Hoćete kao taj? Neno. Vem reći, tako i ja. Samo ne zafrkavaju. Čes. Ko je diro? Svidla kako zafrkao je, jel da? Lažem šta god. Laže. Pa laže, jel da? Šta lažem? Dobro, dobro, ne ti še doći. Moraš ka laži. Moraš da ti doći. Kaži nje moraš. Kaki moraš. Jel da? Moram Boga. Nisam lopa. Jel da? Ko tebe dira? Ona se umorila. Nešto. Ne ima jako. Eto drugoj drugarce. Ne ima jako i drugo. Rač. Hoću početi kao rođak nam vrovat. Vrovat će njega nađe. Da bude. Biće bolje ako bolje. Evo djede u kaputu zimskom, kaže ne boji se njene zime u Njemačkoj. A mi malo neće. A gdje se djeca? Njeno ga kod kuće i ostala je se Irana uspavala. Ko je Irana? Pa da mi ovi... Uspavala. Jako znam. Znači i ona.
pravila doručak i mi doručkovali nju, ostavili da dijete u školu. Hoće da školu. Da dijete da budi. Ja. Već ko ne mora da budi. Ne mora sam. To ne bi bilo da niko mi. Nemo da plačeš, ej, alo. Nemo da se ja naljutim. Sve. Nemo plakat. I kad ću mi? Sutra ćemo mi, idemo mi, otmičit će, alo. A ti? Šta? Pa daj mi. Pa došao sam evo. Jes. Pa došao te. Kreni se da damo. Dovoljaj ti čer i... Česi. Šta ima? Juno, kad ti dobro? Ja ću mu se roču sad dati u kameru, mali. Hoćemo roču. Ne, ne drugi. Pa kad ćete onda dovesti dijete? Pa eto, ne znam. Vidiš da si hvala što ne znam. Pa eto, vidiš jako. A ne ima volje da vidi dijete. Ne zagovorim za ovim danas. Ha? Neći za ovim dovesti. Ona je imala volje da njih vidi. Dovešćemo ga, dovesti. Dovešće ga za ovim. Ja. Dok on ospava. Kaki ostati? Nije, ne, dok on ospava. Kad ustane, onda će ga za ovim dovesti. Kio, pa ćeš vidjeti dijete. Kak je mali, vrijedan. Što će njim? Svašta rodi. Ja ništa neću, ništa, evo ako sam osjeti, on, kreda ovim god. Pa dosti si rodila, nek rode on. Ne moraš ti ništa roditi. Ti sad odmoraj, nemoj ništa roditi, šta te briga, nek rode ako hoće. Pa ja sam tu i ostala tu, vidiš, i to je tam. I kako će jako? Ništa, nek rode sam sebi. Moj ti se skjerat. Da je jako ja. Da je jako. A ja. Izvim. Radla si. 60 godina si radla. Ne moraš više, već. Ne krade on. Mora mi uđet. Moj plakaj. Plakat imaš i svog i svog djeta. Pa ja, nek oni rade, nek i oni te pomognu. Nek je bolao i ko je neć. E, znaš ko je ovo? Ja ne znam. A? Ne znam je. Kako će da ne znaš? A juk je ovo. Ono što ne volio li piti s lukom? Ja. Jel ne ima? Ja. Pa ja. Zaprkajmo to, jel da? Ovo je tvoj zec. Dor? Ja. Ja. Što će? Pa došao da te vidi. Došao da te vidi, Bogat. Ja? Što će te vidi? Došao tebe da uviđi. Što ti sad? Voli, voli, on je na malo zaprkavati. Ej, pusti djel kraj. Pusti, hoće nešto da... Ja ću... Ponovno vam je ti to da domačaš. Ja. Sve? Sve. A lako pišete, lako. Ajde. Bog. A je surca? Njeno je kod kuće. Matora? Matora čuva. Znači cura? Znači ona ostane? Onda roba drži? Roba. Što ga živi? Koga ona drži? Orsa. Uviše stoji. Ovo kaže ona. Nisam snimao nekom tijem. Teško. Možeš malo da spustimo krevet. Neću ovako. Ne moj plakat, Jana. Moj plakat. Ti si rekla da neš plakat, jesi rekla? Pa jes. Pa što
to sad plaćaš? Ma da da biti, jel da? Mora malo neko. Lakše budim s vama, jel da? Hoće li jedan ovdje mandarine ili budeš? Hoćeš jest malo mandarine? Što? Hoćeš jest malo? Što? Mandarine malo da te ogulimo. Si si pola kanari? Jesam. Što još kanari? Moraš? Moraš jedan mandarine. Ha? Što će? Da pojedeš. Moram. Moram. Hoćeš da te ogulim? Moram, moram. Ja čim dođem na nju, ja mogu ne krušku. Ona pojede. Nekad pojede dvije. Ve što to meni zamiri, Bog ti jedan. Ha? Što to meni zamiri? Ko, mandarina? Gledaj, djede, mora se još jedno ženiti. Jel da? Čuješ kako te unuka zafrkao? Gledaj, djeda, mora se još jedno doženi. Samo djeda, sad nemoj skaka da me tučeš, bogati. Gde, gde? Ej, vidite. Ja uzmem ovaj štava, pa te pokoju ženimo. Jo, namoj, namoj, biš. Namoj, kad sam ga vidio kolike. Prepade me. Hoćeš vidjeti to na što je ženi? Joj, mene račao prahom, ali šta ćeš? Ne moram zato da otvorim boku. Kada ću te mjeriti? Zatvorim. Ova, suho kao. To je mene, ako ti je malo da je ovdje. Ja. Ja. Kad malo še ne znači? Suho parna nekaka i ova mandarina. Isto ne valja. Suha nekakav. Neću nikada to znam. Ništa ne valja. Kad smo donijeli onda? Pa što je tu ude u ruču? Ne znamo li je naranđe za nezbe. Valjalo ovo naranđe. Ovo je gulko, vidite. Ročan zibite. Klikao ti glava, jedna stane, jedna stane u ekran. To sad na meni upate za fukava. A ja ništa nisam stavljena do kraja. Nekako su vam podjednake. Eto ti sad. I sad zvuči mi koju. A u njoj koliko je glava, ne moram njene upati od njezne glave. Juče je bila više, a ti nisam bila. Maš, ali ako cucim bubanj. Čuješ ti kako oni me neske raju? Sve ću ti popiti. Sve. Neću. Samo me babo ne skjerao, ova dvojca me skjeraju. Eto ti sad. Nek' za račun našto smo spavili da je iskerao. Nek' mijenja avlija ako je nema, ne? Nek' je, napad ti je najbolja obrana, najlakše je na drugog napada. Uvijek, ne? Uvijek je desna. Ajmo jes' tvrdo. Samo ispijuć. Ispijuć ćeš i baci. Mogu ona ima zube da će me slušati tamo čovjek. Kad smo došli isto, ona je mogla napraviti. To znaš ti da je napravila i kod kuće pa nije mogla obići dovoljno. Ja djede, ja ovak imala gotić budu zubi. Ha? Ja ovak imala gotić budu zubi.
te voli. Kako ne, ne voli. Pa nikad ne, ne. A zelo me voli. Mora i zuva. I čupa. Ne imam nikad. Kako? Ja opijem. Daj, da mi ki ona još jedan papir. Sačekaj. Ispiri, ispiri ga. Upi. Kako ne me. Ovo. Neće ovo. Ovo, ja, ja. Salam ti je Nera. Salam ti je Nera, urina. Nešte. Dobro, neće Nera nju da voli Nera, došla da je vidi. Neko ja govorio sa mnom. Ajde, bogeti. Kako Nera ide. Gledaj, svoja posla. Što ćeš me prati? Nera ne voli, samo se... Pojdeš malo da se osježiš. Kako? Aj. Viš kakva je lijepa, imala soka puno. Te. Viš kakva je lijepa. Kako stara se da ode? Dajde onog tanko u papira ti je ono. Je lijepa. Ima soka puno. Ima suha puno, ne valja. Što još? Ću dat meni naranče. Neće, ono neće niš. Ja. Pita te baba nešta. Ću dat meni naranče, ima. Uće. Ne doš, to će. Ha? To će. Ne doš. Nere, vadi ti iz usta, daješ bolj, da ovo gori. Ne. Neće. A ti dođeš ovdje nju i nas keraš. Eto, Nenu, vidiš. Ja. Ej. Ja ne mogu. Sada ti gledaj, ja se god pomakni, ja tam ne moram. Ne mogu. Što? Jesi ručala, jes? Pa jesam, ali ne mogu. Kad moraš ti je ući. Mogu ovako, ne mogu. Može. Ovo prozove kad sam pošao. Ne mogu. Udaj će mi biti u Bela i sinom sve počela. Dovešće ti ga, onaj, a, ja, Kio i Zoj.
Pa ćeš vidjet bih je preko puta. Ja ću ja njega zajmdost. Ja te ti hvalim te vas pomijem. Hoće da spava, ono vidim skada. Ona ima ovo njegdje vidi. Pa vi, pa pozvat ću ima, ja ću mi dovešće, mi ga dovedu. Dovešće ga ja zovem sad. A ja? Pa nema kuće i ova su ste imali. Se viđala se odmah, prvi put kad smo došli ona pita. E, ona mama. Nema pita. Naravno, ne jedno. Ona samo što ne gleda dobro da izgovore, ona čudno. Ne ima znanja. Znanja ima, samo ne ima. Neno, kako si? Dobro? Pa dobro. Ništa. Kako te slušao ta tvoja tudi što je ofarbala glavu? Čuje kako zapisala? Ne mogu. Sve čuje, jel da? Jel da sve čuje? Jel, Nino? Sve čuje od ta tvoja tušta je ofarbala glava. Sluša, me kao žlija, pa kao što i nije. Zafrkao je, jel da? Jel da ona malo zafrkao je? Je, je. Je, je, kožu. Kožu, je. Ja, kožu. Samo je ona zafrkao, jel da? Ne znam, šta je samo ga. Jel da? Što? Ništa ne zna. Ništa ne sluša, jel? Je. Ko? Sad, jesmo. Pusti neko. Istor je, i tu. I sad ovdje vidi što. Pa ja. Ja te ne slušam, daj Bog. Jesi moram slušati. Otko da je van zatvorat, da satvorim. Malo prije ko sam ja išao da je zatvorim. Bog mi ovo je otvori, sad. Znaš. Ko? Pošliš malo na ronđe? Neću, ovo ima. Už kahve malo. Sve su tiče, tice, tičice, a vravac je tica, tičac. No, vrati. No, tako. Svi su račve, račvice, a kio je račvac. Ara, mene, ljubi moji, ufat, ja ne znam. Dobro, hajde, neke, ne znam. Su frkovi. Sad je bolje pokloniti. Mi znam za frkovi, nema drugog posla. Stinke. Ko zove? Ej, dala nam ovo da mora se šaliti ko prije. Morat ćemo mi još peći kao pa znači. Šta vam fali, spečaj peći ovako za noć? Imam termos. Spečaj vidim. Ja ne znam šta je ovo ovdje, 1:38, ali ima 38 minuta kako snimamo, koliko je, ja ne znam. Ne, to ide kaseta unazad, ali prvo to kasetu naprijed naniš. Mm. I sad to što ima, što pokazuje, to ima toliko još kaseta. Ima još jedna trećina ovako kaseta. Pa eto, što ima što ima i... Ko ima dosta, glavno. To je, ako dođe... Ja, dobro, kao, opet provamo i snimimo. Pa ja te vičem jutro da će bit. Pa vidi na nasledu, mene je govo poče. Jel, šta je? Promahuj. Ha? Promahuj. Pa ne ima, čim odi uži, to ti je tako. Jel, ovo tvoja? Jel, ovo kafa, mama. Jel, ovo tvoja ne ima do umera ove? Ha? Jel, ne ima umera ove onda? Šabarkuša. Jes, Luka. Gdje će u Luki bit rijeka Bog ti jedna, a ja i Rupolta. Ima Rupolta. Ima Rupolta. Kako nema, kad ima i Hrastića, i Džanari, i koja je svašta. Gdje Luki i Otto. Da ste čisto opet da Rastu. Jesu. Kako, sve ćemo ti da razkazati? I treba te smovatim za neke što. Merhaba. Kako si? Hoćemo li... Pa Janu, ja i ti, ko prije, jel da je? A? Ko gleda? Ono još ćemo i ni pitat. Neću vidjeti, ali pitat, jel da je? No, čas, sužda je. Ne moraš pa vam, sam ti zatvori vam da je opravo. Nećemo mi njih neno ni pitat, jel da je? O, možete li gledati. Nećemo mi njih ni pitat. Ima ona je ovdje. Ima. Ja. Jedan za čaj, jedan za dobut. Jedan za vodu, jedan za čaj. On joj dao im čaj, kavu dao im u jednom.
Teno, kako te sluša od tatu do tebe što je? Sve čuje, jel' da? Ja. Sve čuje što se... Ja mislim, on neće, pa reko da uzmeš jednu motku pa da malo... Ja. Ako neće slušat, jel' da? Lopo. Manjara. Prvo moj plaka to priznanje. Rekla da neš plaka. Pa mora malo, jel' da? Sve ne drnđela, ročljive ovdje snima. A ima, a što smislite? Ona je od Meira, nije jedna. Ja. A dobro. Od Maci je njegov jutac u Ugrliku napisao Meira. Znaš šta ćemo sad krenuti u kući? Ja. Napunimo mi vate. Vate ja ne mogu sve snimati. Pa šta je on, šta će šta? Izgledajte Maci. Pa ja, pravi je on sam. Ne, ne znam što ništa. Ma dobro. Pa ništa je. Samo upisao je. Nema ni. Znači, ne lijepi od toga. Niko ne vidi. Ja volam je. A bila ovi, nek išla ovi. Čije je ovo djete? Nije. E? Nije. Ko? Čije je ovo djete? E? Otko? Čiji se ono? Otko. Pa je ovdje. Kako? Evo, Marti zna ovdje čiji si. Evo, ko ovdje. Čiji ćeš biti? Ko je bi? Marti zna ovdje čiji je? Ne. Nisi joj minjao po celine kak se nalazi. Nisi joj minjao po celine kak se nalazi. Onko se zato da se izmijenaju, veš onko minjaju. Ja sam je, kako stajem. Kada smo bili? Zavrti, nekuda. Mi smo bili učinu, koliko je bilo? Medljak, utorak. Mi smo na Sandrovo grozu dolazi. Peli goro. Vruće? Pa bilo. Je vruće? Ne. Da se da opet, pa da opet, da mi je skinuš. Opet nećem da rekao. Na vojno. Kako sam vidio. Što se oborio tu glavu s tom brnjom i ne vidim ti ni oči da ti ješ... to ne znam rekao. Mora mene ljud moj da. Pa bolje da šutiš, onda sjedi s mirom i da te vidim u kadru. Znači sad ovo... Sad sam... Da mi ne biraju. Gdje se fura sjela, pula ekrana zauzela, ne mora ništa ni upat. Znaš, sam ti kažeš. Ovaj tvoj zet samo nabraja ako pjana ovaj. Ne nabrajam, ali govorim jednu što jest, ne moram upati tamo oca od toga. Nječi. I dostala ten. Ne, ne svidla ne ide. Jel da da su oni lopo zafrkali, a ta tvoja tudi gara uša. Hoće da bude gdje. Nema pojma, jel da? Kukaj?
No, ako tam. A ne mora zaključeno. More, van. Povučeš onaj džavo, onaj ohnjeg što ima. Povučeš ga ovako u sebi, ima da otvoriš vrata. Vidjet će. Ma, sačekaj, sad. Da ti dolazi i bravaj. Pa ne bi ja svoj kako te vrlaš me. Da vidiš, vidiš da stipa. Ja. Ja ne bi nikako sad ovako. Što? Pa eto što sad. I kako? Mi sad ne drobi, ne ušte se. Sad sve koliko. Sad sve koliko. Zekoliko ćeš ti? Zekoliko ćeš ti? Zvrličet? Ja. Neće u popisu da idu. Samo čas. Znači sad. Ništa samo što. Onda roti. Roti da. Ne boj se skjera, nije toga. Ma se stoga, djev. A vidim se da će mogu? No, nećemo se naša šalim. Rovo baš. Ma kaj ti? Ja bi slijem toga. Tu si zatrukao. Rovo baš se mi. A viži tako je. Hoćeš ti naš, hoće rašavan, jel? Hoćemo, pa ne ti dovedu dijete da vidiš. Dijete? Ja. Pa će mi dijete? Eno da kod... Koliko će? Ne. Ne. Pa će on tebi sad dovesti. Ja, ja. Pa vidiš. Ovo smo, a ja nemao posleđe sjesti. Ovo smo je kio otiš po dijete da ti posjedi. Ja ne znam. Šta? Gora djeta ustala. Ti kio i ovdje. Možda nije djeta ustala, možda je to ovo. Hajde bih da ti šajti račun. A ne, ali kad će kao mi zima, ako mogu se ustati? Ma nije zima, brate, ima. Dok uvijek, kada je sve. Jel misliš da te truka? Nije ba, još ima, da ti bogać. Hvala me. Pa nemoj tu da. Pa neću. Ima plaka. Nemoj da mi plačeš, čuješ li ti, halo? Ljubim. Ovo je vlaka gleda, što plačeš, žal? Mora malo, jel da? Malo, malo, jel da? Hoćemo to čak, jel? Nećemo. Ne, ne. Hoćemo to čak. Neće. Što? Ne. Ne, ne, ne. Kaži u tuzbu. Ne, ne. Kaži ti njemu idemo u tuzbu. U Tuzlu je bolje, u Tučaku kaljavo, a u Tuzlu je asfalt. U Tučaku pojede tuk je asfalt, jel da? Zašto ne? Hoćeš ići sa mnom?
Pa ja šta ću, kako će biti ja nema? Ide, nemoj. Pa ja. Sada može sađu, jode. Pa s kim će drugi, ja? Ja. Pa treba je druge, neću. Pa ja. Ne, ne. Svi modra viš, idemo dom. E, tako bolno. Vidim se. Pa ja. Kad ozdraviš, idem. Pa ti mi ina to je. Pa ovo ti ne mogu srce mrema. Ne to ne mogu srce mrema. E, tako pa nije ustiš. Ne ime naše. Gde je malo, tetak. E, tetak. Što srce? Okreni se ovako. Če je? Če si? Alo! Zamisli da će upušao. Če? Ti ne. Uuu. Ti ne. Biti ne, ne. Pa biži, ne, ne. Neću, ne dolje. Ne, na pijete, ne. Aj, ljubi, ne, hare. Izad pipu. Daj pipu, babi. Što? Pogade. Naravno, pogade. Jel to i tam? Aha. A nećete dugo? Dobro, malo ja smijenim, malo fati. Ne da ja smijenim. Če sve džake? Pravi babin metalac, Bogam. Što da ovo ste rekao? Gledaj, ti one njezine klonce, Bog, ti jedan, gledaj kolike su. Ne bude neke prave matere moje. Ne da on meni. Gledaj, bolem, gledaj. Ne da on meni. Baš. A da mu jako bi kukaj. Gledaj se. Gledaj te smini, pravi repe. Da napravi, je? Je. Ne valja mi to. Ima kumic. Hoćete sveza? A on god gleda na slike, nikom nije govorio viče Nina. Ne znam što nije će sad. Treba da se... Ne znam, god, je to Nina kod je. Četvi! Ja, da se opakne. Hoćemo merava. Aj, merava. Če da zapravimo ovo? Ja. Noju? Da rekao je ovo... Ej, švrću. Da opravim. Če si? Da je ovo ovo. Jel? Izvod pipu. Aj, nas pipu iz usta. Hajde. Ajde, pa se slikao, bačo. Gdje mi je? Ide nas. Neću. Pa neću. Pa neću. Neću i neću. Znači, šika, neću i baš i brike. Ti se sad slikaj, ne? Nina! Aj, ljubi, Nina! Aj, ljubi, Nina! Oj, moja! Sad će Nina pakat! Eno, Nina, paki! Aj, ljubi, Nina! Kaj ti merhaba? Merhaba, reci merhaba. Merhaba. Direkt ne, merhaba. Pruži ruku. Tako, merhaba, Nina, kako si? Ja. Aj, Nina. Merhaba, reci joj. Gdje je Nina? Jel, švrća? Evo, jer ti... Kad je te i... Neću. Što je Nina, rije te Nina, vidi kakav nam je pije te Nina, vidi. Pa ja, uđemo mi. Uđemo mi nju, joj ti. Gdje je Nina? Evo je Nina. Joj, Nina. Neću. A Nina, srce moja. Neću. E, spala vam. Što, Nina? Grupe, duke. Doću mi opet ako boda. Nekaj. Srce moja. Neću. Neću. Neću, bilo. Neću. Ne znam, nije, ne znam. I sustru, jel? Jesi. A zato ti nijećeš nikom. Sera mi je jedna. Šta pa hoćeš u? Pa snimam. Pa snimam. Jel ti imao na kaseti? Otkud je na kaseti? Kio. Uf, Kio. Ti Kio. A vidi ko sta njena imao nesta. Drži ga. Ne, vidi sta njena ljudi imao nesta. On gleda da će ima svi. Kako je gore pa ne? Šiko njene. No to. Ovdje će svi ga zna. Aj, mi je ime malo. Aaaa. Ima se dođu krevet. Dođeš, gdje to? Krevet. Ovdje njene. Neću. Ne stan. Eno njene, gledaj tamo njena. Eno njena budalo. Ne vidiš. Eno njena. Neću. Pa što njene? Neću.
Pa što se pe? Kad je Marvako, papa? Papa. Kad je, kako si Nino? Sve ti njen merhaba. Nino. Sve ti joj merhaba. Nino. Merhaba. Ne, ću da imam učiti kolce. Ču moći kući. Hoći. Ali, ići mi iš kući? Uj. Ko ima kod kući, mama? Mama. Mama i djedo. Djedo? Da ga obučem. I to da se ovaj u pipele. To ti, to ti je dočka. Sindano. Indaro, vidi si kako te ide. Indaro, nisi bilo. Nisi vidjela da se srce. Pa ko je dvojče? Vidiš moj nini. Vidiš kako je nina moja. Nina. Pa i nina moja vidiš. Eto. Vidim nina, lijepo, sjeta nina. Imam nešto kosije s mine sklonim. Ajde pije penina. Ajde pije penina, ajde. Pije penina, ajde. Ajde pije penina, ajde. Ajde bojato, kazi pije penina. A sad sam kvar, neću opet, sad sam. Dođe srce moje. Dođe. Znači ovo je on. Ukoliko kako. Sad će 2 godine imati, Marta. U januar. Je. A pun 2 godine. Znači, to nećemo prijeći. Ja. Ali račun nema puno kisete. A ovo više se... Ja ću malo, ja sam. Jeste!